koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. 16. sezona emisije Balkanskom ulicom i za ovih 16 TV sezona moj današnji gost je bio već dva puta. Ovo je treći put, Vojin Četković. Pre 15 godina bio si mlad glumac, pa si pre 10 godina bio glumac. Sad sam amator. Nisam si zreo glumac. Zreo, dobro. Jesi zreo glumac? Ako tako može da se kaže, dobro. Pa kako... Jesam, sad sam srednjak. Srednjak. Srednja generacija. Koliko baš imao? 40? Šest. Šest, napunio. Da. To su ozbiljne godine za muškarca. Jesu. I napravio si sve što je trebalo. Za muškarca, ja sam glumac. Glumac, ima to razlike. Kako ne? Dobro, vidi već tabloide kako ono Vojin Češkov izjavio. Da nije muškarac, nego je glumac. Nego je glumac. Šta je, mislim kad je to rekao? Nije, kaže, glumci su deca, pa kao, ajde. A se vadiš na tu čuvenu muškarci, glumci su deca? Pa ne vadim se, pa mislim da je svaki čovjek i dete, i starac, i... I šta god, od kad se rodi pa do smrti. Pred očima si javnosti dugo već, više od dve decenije, tako mu dođe. Je li ti sve što si postigao, a dosta si postigao, lako palo ili, boga mi, nije to lako bilo? Pročitao sam negde u nekim novinama da je neko prepisao, baš iz ove emisije, kao Vojin Četković pričao o svom teškom životu. Ja moram da kažem da nisam imao težak život. Let. Zaista. Zaista nisam. I zaista nisam imao u životu neke velike, Bogu hvala, tragedije. Niti neka ogromna iskušenja. Imao sam neka najnormalnija iskušenja. Koju ima svaki čovjek. Imao sam naravno i neke teže trenutke, ali to je daleko, daleko od toga da bih mogao da neki svoj put do sadašnji i životni i profesionalni nazovem teškim. Pa i meni se čini da je sve bilo lepo. Pa, nešto jeste, nešto nije. Sasvim normalno. Ima nešto što nisi uspeo? Nemam psa, eto. Aha. Ali imaću. Neko večer rasplakala sam se, gledala sam prenos iz Niša i držao si govor. U stvari, zahvalio si se na caru Konstantinu i bilo je jako emotivno. I činilo mi se, tebi je bilo isto malo knedlo grlo. Pa jeste, prolazilo mi je svašta kroz glavu. Prolazilo mi je i prvi put kad sam došao na Niški festival. Sećam se toga, mislim, da. Glogovac je imao, ne, nisam ja imao film. Glogovac je prvi počeo da snima, a mislim da je Vukovar jedna priča. I mi smo onako svi krenuli kolima mog oca i jedva smo skupili za benzin. To su bile one teške godine, ali mi smo bili presrećni. Tamo niko nije verovao da smo studenti glume. Čak je hteo policajac da nam naplati neku kaznu. Mi kažemo, mi smo glumci, majke mi. Vi ste glumci, majke mi. Pa kako ja da znam? Pa jedino da otpevamo nešto ako hoćete ili da odrecitujemo. Ali glumci smo, stvarno idemo. Naš kolega ima film, ko je vaš kolega? Pa ovo je ovde, on je glumac. Nije poznat, ali bit će posle ovog filma. To je bio Glogovac. Ko je bio kolima? Ti, Glogovac? Ja sam vodio Glogovac, mislim Sergej, Nataša Minković, Nela Mihajlović. Ko je još bio s nama? Ne znam, puna kola. Puna kola, onako, baš. Bili smo kod mene u Kruševcu, pa smo onda otišli u Niš. Pa se sećam onda... Kad sam pratio Natašu Ninković, pravio sam joj društvo. Kad je dobila Grand Prix na ISU, to je bilo isto divno. Samo smo se nas dvoje pojavili još uvijek kao mladi glumci. Tako i ona dobije Grand Prix. To je bilo divno. Fenomenalno. Onda sam setio svojih pokojnih kolega. Setio se pre svega Gage Nikolića, pa onda Bate Živojinovića, pa Đuze, pa ne znam, pa Mačgalja, jer smo uvek nekako padao taj Niški festival kad je Bobi rođendan Mačgalju, oni su istog dana, Gagi pre toga i meni dan iza. Tako da smo mi četiri rođendana
u dva dana praktično. U Nišu. Nekako, da. I uvek se nekako to dešavalo u Nišu. I sad odjednom ja gledam ovako pozornicu i odjednom nema više tih mojih prijatelja. Ali ima mladi glumaca, što je divno. Ima, mnogo je mladi glumaca došlo. I to je ono što ohrabruje. Znači da i festival nije se ubuđao. Nije. A imaš li svest kada komuniciraš sa tim mladim glumcima kao što ti, pretpostavljam, svojim prijateljima ili, ne znam, u Balkanskoj ulici ispričaš i kažeš meni je jednom Vata ili meni je jednom Gagi rekao, to pa je to važno i nama da, i tebi, ili imaš žao, svest? Meni je žao što sam ja njima to što je meni bio Bata ili Gaga ili Đuza ili Ciga Jerinić ili, ne znam, promenuli smo Danila Lazovića i sve te glumce sa kojima sam imao čas da igram, čak i sa nekima da budem dobar prijatelj. Da. Meni je žao, mlade glumce, što smo mi njima. jer, što? Pa daleko smo mi od njih. A u čemu ste daleko? Pa u svemu, u kvalitetu, pre svega. Oni kvalitetu su imali, glume, misliš? Pa i života, i glume, i misli, i u nekom čistom, kristalnom odnosu prema glumi, prema svom poslu, prema umetnosti. Njima je bilo omogućeno da se bave time. To. Pa, znate šta, prosto mi smo uvek odraz nekog svog vremena. Yes. Tako da možda bi i mi bili bolji, ali mi smo prosto slika ovog vremena. E sad, niko nama ne zabranjuje da se trudimo da budemo bolji nego što jesmo. Ili bar da dosegnemo to što su bili ti neki naši uzori. Eto, tako da mi opet sami nekako, citiraću, dajemo vrednost sopstvenom životu. Tačno. Ali dobri ste, recimo, ja sam pronašla, rekla sam ti pred emisiju, u arhivi od pre 15 godina, emisije sa tobom, pa sa Glogovcem, pa sa Mićkom. I onda sad ti Nemanjić i onda vidiš te glavne uloge. Da, te glavne uloge igraju ti ljudi. I mi smo u istom pozorištu. I u istom ste pozorištu. I to ništa nije slučajno. I upisali kod istog profesora. Kod istog profesora. Tako je. I, recimo, sad kad ste snimali Nemanjiće i unazad 15 godina kada ste učili tu glumu, drugačiji ste? Pa kako nismo? Pa kako nismo? Mislim, sad malo i život i te bore i sve to, sve to radi za tebe i sad nekako, i kad kažeš nešto, sad je nekako stvar stava. I jeste gluma negde stvar stava. Naravno, moraš da prođeš sve ono i zanat i da imaš dovoljno zdravlja i pameti da preguraš te prve udare svega. I glume, i slave, i neuspeha, i uspeha velikog. Da bi došao negde na svoje godine i jednostavno da možeš da pogledaš partnera i da s njim razmeniš to što treba da razmeniš, a da to kamera snima i da si ti svestan da snima i da si svestan da ako slažeš, da će to kamera da vidi. I uvek vidi. Uvek. Pa uvek. Pa kako? Ajmo uživat, još mala je noć, ajmo polako, hej, tako. Došao sam autobusom na širi izbor, a na uži vozom i putao sam 12 sati vozom. Iskrušan ti? Plašio sam se i Beograda i tog prijemnog ispita. Čak i kad sam položio, imao sam neki neprijatan osjećaj jako dugo. Od Beograda prosto nije moj grad, a užasno sam bio vezan za porodicu, za Kruševac i tamo bi je bilo jako dobro. A sve kad ste snimali Nemanjić, taj krupni kadar tvoj, pa Mićkov, pa Nebojše Glogovca, sva trojica je potpuno različita, je li tako? Jesmo. A u istim godinama živeli i tako. Ko ima najviše bora? Neću da kažem, naljutit će se. Doći će njih dvojica u emisiju koga je sledeća nedelja. Neću da kažem da je to Glogovac nikako. Nikako, ni ja ne bi. Ja u stvari od vas trojica negde Glogovac mi je tu. Ne, nekako smo se pogledali i on kaže, kume što si u motorija. Ko je tebi kaže? Ja kažem... Ništa ne kaže. Ja ću tebe samo da pogledam.
A de, Mičko bio u tom trenutku, on ima najbolje bora. Mičko izgleda, ja mislim, bolje nego ikada. Jeste. I ona, brada mu dobro stoji. Da, ko da nije živeo u Srbiji, Mičko, to tako. Jeste, rekao, Boga mi, Mičko. Da ne urekne. Jao, divno. Dok ste snimali, pa da završim tu priču s Nemanjićima, koja će se tek pričati kad krene emitovanje i tako dalje, ta svest da radite nešto što će se gledati za i sad, i za 20, i za 50 godine, i to jeste, nije to serija, to je nešto, to je udžbenik neki televizijski. Jeste imali opterećenje zbog toga? Ne. Ne? Ne, nisam. To sam negde, ne znam gde sam to rekao, ja imam nekako opterećenje i obavezu prema svoje porodici, svoje deci, prema samom sebi. Ja sam u tom smislu odgovoran čovjek, tako da to je neka odgovornost, pa samim tim je i ova odgovornost. Ali smatram da baš tako kad se kaže da li si imao problem s tim što se radi o tome i tome i tome, mislim da to samo sputava glumca. Naravno da sam imao ogromno poštovanje. Ogromno. I dan danas. U stvari, sada nekako više. Jer više znam o celoj toj dinastiji koja je ostavila najvećeg traga u našoj istoriji. Ali imao sam i pre toga, ali smatram da su to neke stvari koje možda mogu da sputaju glumca. To neko ogromno poštovanje prema, strahopoštovanje prema liku koga igraš. Bar sam tako razumeo pitanje. Ili jeste. Nisam imao u tom smislu. Ne. Odgovornost da, ali strahopoštovanje da me sputa, ne. Mi smo čak i snimali smo scenu, to je bilo jako čudno iskustvo, scenu mirenja braće i nas trojica snimamo. U Studenici i tu su mošti Svetog Simeona, tu su mošti Svetog Simona, to je Stefana Provenčanog i tu su mošti Vukana. Ajoj. Nemanjića. I ovaj kaže monah, pa dajte ljudi, ne stidite se, slobodno, kaže, slobodno razgovarajte, slobodno. Kaže, pa vi ste sad kod njih kući. I mi smo stvarno hodali tim istim prostorom, kao što su i ovim, stvarno se osjećalo nešto u vazduhu, ali neki mir. Neki mir, ne... Ne strah, nego prosto mir. Lepo te. Divno onako, divno. Ovo emisiju sam htjela da počnem, ali nešto nisam mogla. Da kažem, Vojin Ćetković, moj gost, čovek za koga je Bata Živojinović rekao da je jedini dostojna, adekvatna zamena za Valtera, koga je u vojsku ispratio Gaga Nikolić i stavio mu džep. 100 maraka, 100 marke bile. Ne znam da li sad, nekako mi u glavi 200, ali možda zato što bi ja želeo da to nekako dupliram. Još bolje zvuči. Taj događaj, da, ali jeste bilo tako. Jer pričaš tako kad sedite s prijateljima, okupljaš prijatelje, jesi taj tip koji voli da mu dođu prijatelji na vikendicu, u kuću, da to sve voliš. Volim da okupljam. Staviš flašu pred ljude i to. Volim i često smo se i okupljali, međutim, sad se nešto televizija ponovo povampirila, tako da smo svi negde rasuti po nekim snimanjima, a uglavnom sam najvezaniji za neku svoju klasu, za ljudi iz branše. Imam naravno i svoje prijatelje van glume, ali ovo su ljudi sa kojima provodim poslednjih 25-6, pa možda i više godina života. I koga najčešće spominjete? Da, u kontekstu toga Gaga stavio 200 maraka, 100 maraka kad sam kretao u vojsku. Pa ne spominjemo mi tako, nego spominjemo neke druge anegdote. Spominjemo ih u nekim šalama ili tako nekim, kao sad bi Gaga rekao ovo, sad bi Gaga izrimovo ovako ili Bata bi uradio ovo. Ja često pomislim, kad mi priđu neki ljudi, prilaze mi razni ljudi, prilaze mi sa genijalnim scenarijima, sa idejama, sa, ne znam, ti si igrao mene ovde, a ovo je ovo. I stalno mi prilaze. I sad ja
nekad mi to jako teško pada, jer ko zna u kom sam ja trenutno stanju kad on meni priđe. Mislim, ko zna šta sam ja imao, a opet vodim računa da ga ne uvredim, jer nekako ja sam dužan da, ne da budem i privatno to što sam na televiziji, nego prosto dužan sam da bar budem pristojan. Da. Bar budem neki uzor nekome kao po našoj. Prosto imam tu neku vrstu odgovornosti. I često pomislim šta bi sad Bata rekao. Kako bi Gaga postupio. I naročito mi Gaga padne na pamet kad me neke stvari nerviraju. On je uvek imao strpljenje. Imao? Da, i strpljenja, ali je držao jednu divnu gospodsku distancu. O Kruševcu smo dosta pričali u prošloj i pretprošloj emisiji. Jel ideš sad Kruševac, vodiš decu? Vodim decu. Znaju li Mila Vera gde je Kruševac? Naravno. Vole? Naravno, obožavaju. Obožavaju i tamo se osjećaju bolje nego kod kuće, jer im tamo svi, tamo mi je brat, snaja, bratanica, bratanac, otac i majka, Bogu hvala. Tako da se osjećaju zaštićenije nego kod kuće. Tamo mogu sve. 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 Kažeš nekad roditeljima, pa dobro, ne može toliko da ih pustite. Džaba pričaš. Pa ne, često su mi pričali ljudi kao to sad što ti osjećaš prema svoje deci i ovako i onako, i koliko su ti zanimljivi. Kaže, tek kad dobiješ unuče, imaš u stvari vremena koliko treba za njega. Da. I onda mnogi su mi prijatelji to rekli, tako da, ajde, nekako popusti. Ja imam žensko dete u pubertetu, tebe to tek čeka, pa ne mogu privatno da preskočim pitanje. Postoji neke stvari u vaspitanju ženske dece koji se pribojavaš i ono to i ne znaš kako ćeš i to i čekaš taj... Ja sam tek počeo da se bojim kad sam dobio decu. Ali onako, tad sam istinski osetio neke strahove. I ono što sam negde možda bio hrabar ili lud, i u nekim izjavama i u nekim i u vožnji i ne znam, i na skijama i u svemu i svačemu. E tek kad sam dobio decu sam u stvari počeo da se plašim. I to je normalno. Ali se teško podnosi. Pa jeste, ali negdje je lepo. Lepo, baš lepo. Danas kada prolaziš ovim Beogradom, o tome smo pričali, pa ću puštati delove iz tih emisija kada smo pričali o tome, kad prolaziš Beogradom pored svih tih zgrada u kojima si živeo, dobio otkaze, selio se, se setiš ili i ne registruješ? Setim se. Setiš se? Setim se. Setim se, naročito kad vozim decu, kažem ovde tata živa. I ovde. I ovde. I svuda si tu živa. Jesam, svuda sam tu živa. Jesam, jesam. Ne znam koliko brojao sam, 25-6 stanova sam. 25-6. Tako, da, da. Promenio. Ja bi sad mogao? Ne. Ne. Da se selim? Da. Koliko? E, to trauma za ceo život. Jeste, to je velika trauma. Sve mogu, samo neću da se selim. To je velika trauma, stvarno, jeste. Pa mislim, ne znam, kad renoviraš kupatilo, pa sad iznosiš stvari iz kupatila, pa bude haos. E sad da selim celu kuću, pa naravno da bi bilo. Da bi mogao da zamisliš da Mila i Vera jednog dana, kao što si ti iz Kruševca došao u Beograd, odu u neki grad i tako sele se, menjaju stanove, dobijaju otkaze? S jedne strane bih voleo, s druge strane ne bih voleo. I to ne zato što bi mi bile daleko, jer one su tu pa su tu. Nego prosto voleo bih da ovde bude bolje. Jer smatram da... To si lepo rekao. Da nigde neće imati takav kvalitet života kao onda gde su rođeni. Meni je ponekad žao što nisam rođen u Beogradu samo iz jednog razloga, da to budu moje ulice iz detinjstva, da to budu moji prijatelji iz detinjstva. Ja imam veliku privilegiju da mi prvi komšija bude moj najbolji drug iz obdaništa. Iz Kruševca, iz obdaništa. Ovde u Beogradu. Da, i moj komšija i vikendice imamo jednu do drugu. Tako da... To su neke stvari onako
Meni i dok sam studirao, pa ljudi iz Beograda kažu, ma blago tebi živiš sam, možda radiš šta god hoćeš. Ma, ja bih voleo da sam odavde, voleo bih da je to moj grad, da je to. A opet odem u Kruševac i volim ga i srce mi zaigra kad ga vidim i sve, ali to su neke druge ulice, to su drugačije fasade, to su neki drugi ljudi. I drugi si ti? I drugi sam ja. I tako taj život u tim manjim gradovima polako gubi onu prednost koju je imao. Jer ljudi, gledam po tome što izađem, na primjer, pre podne popijem kafu i onda mi ljudi ne prilaze sa nekim dobrim vestima, nego sa nekim mukama. I često mi prilaze, ne znam, da pomognem, da odvedem do lekara, da li imam ovog ili onog, te ovdje. Ali uglavnom neka muka. Ja se sećam tog grada kao najlepšeg, najbezbrižnijeg, jakog, moćnog. Punog. Punog, da. I u sred noći idu, ispred kafića i tako dalje. Pa verovatno je to i dalje tako, nego prosto sam ja... Mislim, nije, naravno da nije. Ali ima tih ljudi. Ima i dalje, verovatno negde su se zavukli pa čekaju. Ajmo neku pesmu koju si voleo u Kruševcu u doba gimnazije. Da slušaš na koncertima. Razmičeš za se, gledaš obećani grad, svetla se pali, tinja, želja u tebi. Još uvek ti đavoli vire iz rukava, svaki nokat krije otrov ljubavi. Ti si sav moj bol, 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 ti si sav moj bol. Ispituješ zabora, obaraš alibi i biraš ulogu kao haljinu za večer. A u prolazu me dotakne miris noći, kaže, probudi se, pokreni se, probudi se, pokreni se. Ti si sav moj bol, ti si sav moj bol, ti si sav moj bol, ti si sav moj bol. Ti bio student ili gimnazije kad je ovo bio? Gimnazije. Pa to i dalje mislim da je najkreativniji deo mog života. Dok sam bio u Kruševačkoj gimnaziji, imali smo i... Bio sam član teatra za. Igrao sam rukomet. Bio sam i dobar đak. Imao sam radio emisiju. A sad? Isto si dobar đak? Ne treniraš rukomet, a si ribolovac. Čekaj, za sve si našao u stvari paralelu. Ja stagniram. Sad kad tako nam, jao, da. Znači, rukomet pa ribolov, jao. To mu tako dođe. Čekaj, ali si uspešni ribolovac, nego što si bio rukometaš ili... Nisam. Nisi? Nisam, ali što bi rekao moj rođeni brat, kaže, mi na pecajima, kaže, pa vidi, kaže, vidi kako smo mi od malena divno ulagali u sebe. Pogledaj. U čemu pričaš? Pa mi, kaže, pecamo od malena. Sam misli, budemo stari, mi isto pecamo. I to je to. I kao, kako smo mi uložili u budućnost, a ne kao, sad, ne znam, luduješ, pa nemam pojma, pa onda dođe starost i ti sad počneš da pecaš. Ne, ti si već iskusan. To je to. Najbolji ulov, jel imaš neki koji se hvali što... Vidi mene, ja. Hvalim se jednom štukom o ovoj velikom. Štukom, dobro. Dobro. Pošto kad sam prestao da pušim, ne pecam više sedeći.
to jest ne pecam na dubinke, na plovak, pecam isključivo na varalicu. Jer tu šetam, pa ima mnogo posla. Nema ono kao ja, kad se prestao pušim, odem na pecanje i sad gledam reku, sednem i mirišem reku i sve je u redu, ali nešto nije baš neštima kako treba. I u stvari shvatim da mi nedostaje ta cigareta, jedna, druga, treća, koju ispušim i samo posmatram površinu vode i shvatim da ako nastavim tako da pecam, da ću zapaliti. Odlučio sam da... Odlučio si? Odlučio sam da ne palim i onda promenim način ribolova. Pa pevaš dok... Imaš čamac svoj, ili tako? To sve imaš. Da, imam. Ali pevaš dok loviš ribu. Dok šta? Dok loviš ribu, pevaš. Pevam dok... Pa to su mreže, što si pokazala. Ne pevam, ne pevam. Ne, tišina, tako ćutiš. Pa mislim, ćutim, da. A voliš da ćutiš? Obožavam. Voliš, ne? Obožavam i obožavam i svitanje i nekako i zalazak sunca na Dunavu i u Čortanovcima, jer tako je tok na tom mestu, takav je da je istok, istok je u stvari nizvodno, a uzvodno je zapad. Tako da imam iznad vode i izlazak i zalazak sunca. Kad mi je bila Slobodan Mićalović gošća predno dve godine, ja sam je pred krajem emisije pitala potpuno slučajno da li pamti najlepše svitanje u životu i ona meni rekla, opisala je to svitanje i Dunav i tako, mora da si ti bio deo tog svitanja. Šta misliš? Ne znam. Može biti da jesi. Moram da se prisjetim. E, tada da pitam, kada ideš, to je malo se spomenuo, pa vidiš ono zgrade iz koje se seli i tako dalje, jel postoji u Beogradu onako, ja to imam, kao ulice u kojima su mi se dešavale bitne stvari, ulice gde sam se poljubio, ulice gde sam, ne znam, ovo, ulice gde sam ono? Pa postoje, naravno. Postoje. Postoje, postoje u Beogradu, postoje u Kruševcu. Dobro. Kako da ne? Postoji. Da, da. A koja ti je emotivna tu, ne znam, gde se najlepše ljubi ulica? Če da mi kažeš? E, sad bih morao da razmišljam. Nemoj onda da razmišljam. E, su u krugu dvojke ili... Možda bi nekoga i uvredio. Nemoj, ne. E, šta sam tada te pitam, da. Malo pre mi je bio Dule Savić, odnosno prošle nedelje je bio Dule Savić sa svojim sinom Ujadinom u emisiji Balkanskom ulicom i on mi je pričao o nečemu što je, nažalost, prisutno u vreme kada je on igrao futbol, je bio zvezda. Onda si u intervjuima čitao Milo Crnjanski kaže kako je ovaj Savić dobar, vaspitan futbaler, to mi je omiljeni futbaler, pa Ivo Andrić kaže nešto, pa Matija Bećković kaže nešto. Ljuba Tadić, 100%. Da, Ljuba Tadić, normalno. Pa televizijske ekipe idu da snimaju trening, kako to, pa su oni na naslovnim stranama, pa sve onako lepo i za divljenje. U vreme njegovog sina, to je ono vrebaš da li je negde izašlo, da li je negde popio. Kao da se uspeh, kao da je uspeh uslov da budeš i ponižen i omalovažen. Vi glumci, ja mislim, i dalje ste još neki od retki kojima se ljudi dive. Nedavno sam čuo da je neki tvoj kolega rekao negde kako je moguće da jedan glumac ima, ne znam, auto ili ima dobar auto? Ne razumem. Eto. Čekaj, šta, kako je moguće? Kako je moguće da jedan glumac ima, ne znam, auto ili... Kako je moguće da jedan glumac kupi stan? Kako je moguće? Kako je moguće? Znači, taj se bavi nekim drugim stvarima. Ko zna čime se bavi? Eto, to je prosto stanje... Stanje i svesti i stanje u ovoj našoj zemlji u kojoj živimo, ali svi živimo to. Tako da, tako i Dule Savić je živio u jednoj zemlji, i igrao i radio, njegov sin živi u sasvim drugoj zemlji, u sasvim drugom vremenu. Nije čak ni do zemlje toliko. Mislim da je prosto ceo svet nekako ostario, nekako nema... Nema bezidejanje, nema ideje, nema romantike, nema... Ja ne znam da se neki pokret pojavio. Neki čovek je
Bili su ovi uragani, neki čovjek je napisao, ne znam, izađite na terasu i spalite Rafal u uragan. I 50.000 ljudi je izašlo i to je stvorilo ne znam kakvu pometnju. Ali ne govori to o tome da su ljudi željni pucanja, nego su željni da nečega, negde. Aj, povedi me negde. Ajde, neku ideju oko koje ćemo da se okupimo i za koju ćemo da zalegnemo. Nego prosto nema, zato što je to stvar sistema. Mislim, svetskog, ne mislim... Ne, na naše, ne. Prosto to je, kako se to zove u politici ili... Nemam pojma sad. Ja se to ne razumem. Neoliberalni kapitalizam. Jesi tako kaže Četković? Pa možda sam i lupio, nije bitno. Ali osnovno merilo je novac. Jeste. Tako da... E, izvini, to moram da te pitam, to je isto jedna od mojih privatnih dilema. Kako deci to objašnjavaš na relaciji imati, nemati, morati, kako će... To je jako teško. Osjećam se kao dinosaurus. Jel da? Da. To citiram jednog prijatelja, on mi je rekao... Ako budeš tako nastavio da pričaš deci, reći će da si dinosaurus, da si neka životinja koja je izumrla davno. Pa kako? Totalno drugačije gledanje na sve živo. I sad onda pokušavam da to opipavam, da opipavam. Ali nisam tip koji, ne znam, se razume u kompjutere, i to što imam Instagram je za mene takvo dostignuće. Veliko. Malo pre toga sam otvorio mail i ja sam shvatio da moraju tekstovi da mi stižu na mail. Aha. I moram da ga imam. Dobre. I nisam nikakav ljubitelj tehnike, tehnologije, novih dostignuća. Ne bih volao da odem ni na mesec. Ne? Ne. Ne, ne bih volao. Volim da ga gledam odavde i volim da maštam o tome šta je na mesecu. Ne bih volao baš da odem tamo i da se zavlačim u njegove rupe i kratere, jer onda bi opet morao da se vratim ovde i onda bi opet morao da ga gledam kao nešto pipljivo, nešto realno, a ne nešto što je poezija i nešto što je meni nedostižno, jer neke stvari treba da ostanu nedostižne. Da. A o tih stvari o kojima maštaš, pa makar je bile nedostižne, ali ima nešto što ti je, kao evo što bi volao? Ne znam. Ne? Ne znam, a i da znam, ne bih rekao to, smatram da su to ono... To je najličnije, o čemu ja maštam, normalno. Intimne stvari, da. Ali stvarno mi ne pada na pamet. Ali ne bih rekao. Ne bih rekao, nikada, to je tvoje. Pa nemo, mislim. Ti deliš kao neko... Kaži samo meni, je li to? Da, samo meni. Ti deliš kao neko koji je prosto uvek mislio svojom glavom. I imaš i takav stav i dok pričaš, a kad pričaš sam sa sobom, je li ta glava uvek donosila dobre odluke? Često nije, ali nisam uvek sve odluke donosio sam. Nisi? Ne. Imao sam... dosta dobre sagovornike. Imao sam dosta dobre prijatelje. Kažem, imao sam jer mnogi od njih nisu živi. Ali imam i dalje. Uradim ja uglavnom ono što sam i mislio da uradim, ali prosto kad imam dilemu, ja tačno imam ljude sa kojima, imam i dan danas, Bogu hvala, sa kojima mogu to da podelim i da se konsultujem. I umeš da slušaš, umeš. To je retka osobina. Sve nešto, u posljednje vreme sve nešto slabije slušam. Nešto sam nagluv. Aha. A reci mi, danas kada igraš predstavu, sediš i dalje, kao što ste nekad sedeli tamo u klubu, pa popijete nešto, pa analizirate i tako dalje, ili žuriš kući? Nije više taj klub što je bio. Pa nije. To su... Ne mogu da se bavim nekim teorijama zavere, pa da kažem to je tendenciozno uništen pozorišni klub. Ali prosto predstave koje su se pravile u pozorišnom klubu, to uvek... Uvek su ti razgovori bili najkvalitetniji. Ne samo ti na probi razgovori. Prosto u glumačkom salonu.
Da. E sad ne postoji. Kako ne postoji? Pa ne postoji, nije, postoji fizički, ali aha, to, kažem, u tom suštinskom smislu ne postoji ni jedan. Ja sećam salona Jugoslovenskog dramskog pozorišta gde sam upoznao takve pisce, sportiste, glumci iz drugih pozorišta, iz drugih država, reditelje, neke slikare, neke pesnike, neke ljude koji su tu cirkulisali. Ti si mogao da uđeš u pozorište, u bilo koji klub, da, u bilo koje vreme, dana i noći, i da sretneš neke fenomenalne tipove, da prosto nisi imao želju da izađeš odatle. I tu se nekako pelcuju glumci, tu se pelcuju ljudi za... Zaljube se u pozorište. Sad toga više nema. Mi završamo probu i onda moramo da jurimo. Jer i sam Beograd je nametno to da moram da uhvatim nešto, da moram nešto da uradim. Ja kad ulazim u Beograd, ja kažem, u majku, šta moram sad? Nešto moram. Pogledaj koliko sati, nešto moram. Ja kažem, ne moram ništa. Ma ne, zaboravio sam. Nešto moram. I samo jurim negde, nešto da uradim. Tako i sa probe bežimo, tako i posle predstave pobegnemo. Postoji par nekih predstava gde sam prosto ispražnjen i jako umoran i onda ostanem pa podelim to sa kolegama koji su isto to radili. I onda ostanemo kao malo duže. Ali to su stvarno retki trenuci. Nema više. Nema više. Nema se vremena. Sa Vojinom Ćetkovićem nastavljamo razgovor naredne nedelje u 12:30. Do tada prijatan dan.